Vodimo vas na snimanje Šarenice. Mama i ja smo ustale ujutru oko 7 i prvo smo odlučile da doručkujemo. Nakon toga je usledilo moje šminkanje, a kada smo završili lakši deo posla, prešli smo i na maminu šminku. Ovde možete vidjeti garderobu koju smo spremili da obučemo na samom snimanju, a nakon toga smo odlučili da popijemo kafu. Mama se odlučila za latte macchiato, a ja za kraći espresso zbog vremena. Inače, ovo nam je novi aparat, pa baš volimo da ga snimamo. Nakon kafe ostale su sitne dorade kao što je moja šminka i mamina frizura i kada je sve bilo gotovo, spakovale smo se i krenule put Beograda. U Beograd stižemo nakon nekih sat i po vremena i idemo do hale 5 Beogradskog sajma gde je bilo snimanje. S obzirom da smo stigle nešto ranije, prvo smo popile kafu, a onda smo otišle da kažemo na došminkavanje zato što highlighter ne sme da se nosi na snimanju, čisto da znate. Ulazimo u halu i polako počinjemo pripreme i postavljanje naših torbi za slavski kolač. Nakon toga smo se presvukli i ovde već kreće trema. Vraćamo se nazad u halu i čekamo svoj red za snimanje. Čekamo i mi, a čekaju i naše torbe. I stiže red na nas. Snimanje se završilo nakon nekih 10 minuta i tada mama i ja odlučujemo da se počastimo za uspešan dan. Ovde možete vidjeti fotografiju sa voditeljkom i urednicom Šarenice, a dan završavamo u galeriji i naravno sa hranom.